ljudi, 300, 400, to nema veze. Pa stvar, kad je Lazar Glošić mogao da položi 9, to je bio smotan Lazar, ovo drugo je sve učio i svaka mu čast, skidam u kamo. On je najprijatniji bio iznenađenje, gdje smo mislili da nema ništa ovo da uradi. Nakon puta i tako je Filipoviću. Ajde, ajde. Oj, Stepa. Evo, ajde, ajde. Ajde, igrajte. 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 Ajde, igrajte.